2 litre mleka sipaću u šerpu. Šerpu stavljam na šporet i sačekat ću da mleko proključa. Dok čekam da mleko proključa, pomešat ću 3 jaja i 300 g pavlake. Dodat ću kašičicu soli. Dodajem 300 g pavlake i sjedinit ću sastojke. U proključalo mleko sipam mešavinu jaja i pavlake. Promešat ću i kuvat ću 10 minuta na nižoj temperaturi. Nakon 10 minuta kuvanja procedit ću mleko i sada mi je potrebna jedna veća gaza i cediljka. Potrebna mi je dublja šerpa. Cediljku sa gazom stavljam na šerpu. Uvit ću sir u gazu i zategnuti. Stavit ću tanjir preko gaza sa sirom. Pritisnut ću sir sa težim predmetom. Ostavit ću sir da se potpuno ohladi i da odstoji nekoliko sati, a najbolje preko noći. Sir se ohladio i sada ćemo vidjeti kako izgleda. Ovako pripremljen sir je izuzetno lep i ukusan. Pogledajte teksturu. Savršen. I ako vam se dopada video, ostavite mi srce u komentaru i like. Hvala vam, dragi prijatelji!